teško je kad se izgubi. Sad da ulazimo u analize, ti da pobediš mora da budeš agresivniji i da više želiš. Svu odgovornost uzimam ja, zato što sam ja taj koji izveo sastav, ja sam taj koji je namestio taktiku, ja sam taj koji je morao više, sigurno, morao više. Izanalizirat ću gde, šta i kako, ali opet moraju neke stvari smo radili koje nismo spremali, jednostavno tako je utakmica odvela. Žao mi je što smo izgubili mnogo, komplikuje stvari, ali mi smo Zvezda, mi mora da idemo napred, ja posustat neću. Opet kažem, odgovornost je samo moja, niče više.